Ovde sam kod manastira. Samo da vam objasnim, ako niste skoro bili. Najteže je do Kitka, dakle do 4. kilometra i malo dalje. Potom je onaj stari asfalt, sve tamo do posle plenjerskog doma. Odatle pa do skretanja za Kozji kamen je tu Canik, gore od ovoga, ali ravno, s tim što morate da vodite računa, jer je klizavo kao po ledu. E, kada prođete taj deo, onda dolazi jedna deonica od Kozje kamena, pa sve do 5-6 km ispred manastira. Tu su krpljene udarne rupe. Bolje nego što je bilo, ali udarne rupe. Dalje, kada taj deo prođete, dolazi onaj predivni asfalt. Kad dok vozite, osetite ono, uf, konačno, kad bi bilo sve tako. Do manastira Sveti Jovan. Ovde nije rađeno, ne znam zašto. I odavde sledi taj novi asfalt koji je Tracy, opa, koji je Tracy radio. Taj asfalt je negde do Rasovaca, neću voziti sve vreme, ali evo ovako izgleda. I tu je ono, konačno, 21. vek.